Neuropsihologija uspeha i izvorni NLP naziv je knjige koja je promovisana sinoć u galeriji Multimedijalnog centra u Novom Pazaru. Prisutni su imali priliku da čuju korisne savete od autorke neuropsihološkinje Biljane Spirić, koja je NLP trener, predavač hipnoterapije, kliničke hipnoterapije i terapeut Jungove duboke analize. Čitalačkoj publici dostupno je online izdanje knjiga na sajtu Amazon. Kako osvestiti šta je ono što nas koči, a šta nas puni energijom? Kako do više slobode i do mira, a manje strahova i briga? Kako ojačati samopouzdanje, izgraditi bolje odnose i bolje shvatiti sebe i druge? Neka su od pitanja na koja odgovore možemo pronaći u knjizi Biljane Spirić. Prvi korak je da prestanemo kritikovati sebe. Kritika negde, znači čoveka potpuno spušta na jedan nivo da prestane da veruje u sebe i u bilo šta. Kritika ima mnogo dublje jedno značenje, to o kome večeras nisam govorila, zašto nije dobra. Upravo zbog toga, teško ćete osobu motivisati da nešto dobro uradi samo zato što ćete je kritikovati. Ona i kad bi iz straha krenula da nešto radi, i dalje će sumnjati u sebi. Rezultat nikad neće biti dobar. Um može da radi u našu korist onda kada naučimo kako da komuniciramo sa njim, naglašava autorka. Um ne razume negaciju, uradiće suprotno tome. Kritika će nas oslabiti, pohvala će nas osnažiti. Prvi korak u razumevanju sebe jeste i ta neka spoznaja u smislu da li ja imam neki problem, želim na njemu da radim, hoću nečega da se rešim, neću nečega da se rešim, gde sam zaglavio, da li primećujem da u nekim oblastima života i ne živim nekako tako uspešno, a da sam u drugim oblastima da to ide. Naprimer, imate ljude koji cvetaju na radnom mestu, a u porodici stvari nisu baš najsjajnije, ajde da kažemo. Dakle, samo priznanje i shvatanje jel, i postavljanje ono što smo rekli pravih pitanja, jel ja mogu bolje od ovoga, zaslužujem li da živim bolje od ovoga, će doprineti da mi krenemo da na drugačiji način i reagujemo i pričamo sa sobom i da se ponašamo i da naravno tragamo za nekim odgovorima. Knjiga je pisana jednostavnim jezikom i namenjena je svima koji žele da menjaju sebe na bolje. Dostupna je online. Na Amazonu Kindle izdanju je i bukvalno zbog same situacije, kako smo rekli, pošto nisam toliko u zemlji, to bi mi zahtevalo stvarno puno vremena da završim štampanje i sa izdavačima i sve, eto, stavili smo je na Amazonu Kindle izdanju, bukvalno za neku simboličnu cenu svako će moći da je download. Autorka knjige Neuropsihologija uspeha i izvorni NLP Biljana Spirić je neuropsiholog, NLP trener, predavač hipnoterapije, kliničke hipnoterapije i terapeut Jungove duboke analize.